Nikada se nije dogodilo, sada se dešava. Tri tužiteljke, četvrtu ćete imati prilike da čujete ovde večeras. Javno su istupile i progovorile o progonu kog doživljavaju u Višem javnom tužilaštvu. Umesto da je u sudnici, pravda se preselila na ulicu. Dobroveče, ja sam Ivana Momčilović-Odobašić. Počinje Newsnight. Večeras gledamo, ne damo naše laure, doteralo cara do duvara, ili smene, ili radikalizacija. To su poruke sa današnjeg protesta zbog smene tužiteljki Bojane Savović i Jasmine Paunović. Moji gosti su zamenica javnog tužitelja Ljiljana Mouoković i nekada sudija, a danas advokat Vladimir Vučinić. U toku protesta zbog smene u tužilaštvu saznajemo i da su ljudi Darka Šarića bili u kontaktu sa predstavnicima institucija. Novinar Vuk Cvić, koji prati ovaj slučaj, reći će nam nove detalje. Vidić ili Džajić? Ko će u fotelju, a ko na klupu? Naš Mladen Savatović zabeležio je priču sa stadiona fudbalskog kluba Jedinstvo iz Uba, koji je možda i najslikovitiji primjer dubine podela u Fudbalskom savezu Srbije. Najzad je neko krenuo da hapsi. Nema u Srbiji koga elektrodistribucija nije oštetila krava decenijama, decenijama unazad. Kažete mi, jeste očekivali ovoliko ljudi danas? Je li ovo pitanje svih nas? Ovo je pitanje sigurno svih nas, jer građani treba da se izbore za svoja prava i za pravnu državu. A ne možemo sami, treba neko da nas pozove, da samo kaže ja uvek ću doći i nije me briga da li će drugi doći. Naravno, volela bih da bude masovno, ali meni je bitno da ja dođem i iskažem protest, jer i taj neko ko pozove, bilo koja služba ovog sada, tužilaštvo ne može bez nas građana. Ovo su neke od reakcija građana sa današnjeg protesta podrške smenjenim tužiteljkama presedan. Tako razumeju istup ovih žena u javnosti o tome kroz šta prolaze na radnom mestu. Jedna od njih je i moja gošća koja je, hvala puno na tome, pristala da večeras govori, Ljiljana Mouoković i advokat, nekada sudija, a danas advokat Vladimir Vučinić. Puno vam hvala što ste večeras ovde. Gospođo Mouoković, bili ste danas na protestu, evo videli smo nešto atmosfere sa današnjeg protesta. Kako ste doživjeli ovoliki broj ljudi, ovoliku podršku? Ja lično smatram da je to presedan. Prvi put je se tužila što da kažem otvorilo ka javnosti. Uglavnom su to do sada bila neka saopštenja koja su bila kontrolisana i što nije nikom ni smetalo, ali ova događanja u poslednji godinu dana verovatno su prelili čašu pa su se osnažile i oslobodile tužiteljke da izađu u javnost, a eto i ja za njima. Pričat ćemo posle o vašem slučaju. Kažem, četvrta ste tužiteljka po redu koja je javno istupila, ali volila bih da vas pitam kakva je atmosfera u tužilaštvu ovih dana. I u tim danima pre nego što su tužiteljke Savović i Paunović istupile, kako je to izgledalo? Kako izgleda susreti na hodnicima sa kolegama, sa tužiocem Stefanovićem? Pojavljuje se li on na poslu? Kako uopšte izgleda raditi u ovakvim okolnostima danas? Ja lično bojim se da neću preterati ako kažem da je teško ići na posao. Znači, prosto je nepojmljivo. Tužilac je podelio, znači, jedan, da kažem, broj zamenika koji su, mogu da kažem, stariji kadar, i ove nove mlade kolege koje apsolutno i u svakom pogledu podržavam. Imam i mladu decu koja traže posao i nalaze posao.
I stalno je neki antagonizam između njih, između nas. Od kad je tužilac došao, zamenici se non-stop sele iz kancelarije u kancelariju. Ne prođe mesec, dva dana da se ne prebacuje jedan zamenik da sedi sa ovim, da ovaj drugi da sedi sa ovim. Ja mogu da kažem iz svog iskustva kad je trebala palata da se renovira, da mi je prišla koleginica mojih godina i rekla hoćemo li ja i ti zajedno u Katanićevu. Mi smo otišli kod tužioca Popovića, rekao je može. To mi je bio jedan od najlepših perioda kad se nađu srodne koleginice i po profesiji. A zašto ta kombinatorika sa promenom kancelarija? Pa ja ne znam da kažem, mogli bi pitati to tužioca, ali da li bi on uopšte na ta pitanja odgovorio. Ali u zadnje vreme ja vidim da se priča da svako ima nekog nad glavom koji mora da šalje informacije u upravu tužilaštva. Aha, tako bude da jedan tužilac u jednoj kancelariji pa dobije nekoga ko dalje informacije. Informacije o gde se kreće, da li je kao ja izašao na ručak, kad se vratio. To je potpuno nepojmljivo. Pri čemu, recimo, nas sad sedi tri zamenika tužioca višeg javnog tužilaštva u jednoj istoj kancelariji, da ne kažem sedimo jedni drugim na glavi. Čemu to? Vas niko ne prati u tom smislu gde idete i šta radite ako sad ste... Sad sam došla dva, tri dana sam u novoj kancelariji, sad sam ponovo u maloletničkom odeljenju. Aha, o tome ćemo posle. I još malo te atmosfere. Pričali se o hodnicima, u tužilaštvu, o ovome što se dešava. Da li kolege, jer smo videli i neke potpise podrške, da li vidite da je prevagnula... Ja lično sam to potpisala. To mogu da kažem otvoreno, ja sam to potpisala. Ali verujte, ima odeljenje znači, za visokotehnološki kriminal, naše maloletničko, za opšti kriminal, korupciju. Nas ima dosta. Mislim, moram da kažem, to su zaista vrsne kolege. Mi zaista radimo težak posao. To se, po ceo dan smo u sudnici. I nešto ne da kažem, nemam vremena, neko se bavi ili ne, ali postoje društvene mreže, postoji Viber aplikacije i vidi se da te informacije između se dele. Kako i na koji način, ne znam stvarno. Gospodine Vučiniću, kada smo se čuli pre nego što ćete doći ovdje i razgovarali o tome što ćemo večeras pričati, rekli ste prepoznajem u svemu ovome obrise i matricu svog slučaja. Da podsjetimo, vi ste smenjeni, da tako kažem, eto kolokvilno uklonjeni sa radnog mesta nakon što ste pristali da vratite gospodinu Miškoviću pasoš uz veliko jemstvo. Za one koji nisu pratili slučaj, ali pretpostavljam da su svi pratili. Dakle, gde prepoznajete tu matricu? Hvala vam. Prvo što ste me pozvali u ovu emisiju, zaista prepoznajem tu matricu apsolutno. Maltene, sve je identično, osim jednog detalja, to je da je protiv mene, nakon svega, da kažem, proveden jedan disciplinski progon koji je trajao ni manje ni više blizu dve godine, tako da to je ostavilo svakako traga. Ali je sve počelo upravo ovom izmenom godišnjeg rasporeda i neotuđivim pravom predsjednika suda da odluči o tome da li ću ja raditi i dalje u tom odeljenju gdje sam radio. To je bilo odeljenje, posebno odeljenje za organizovani kriminal, gdje sam zajedno sa svojim kolegama sudio najteže, da kažem, slučajeve iz te materije u državi i gdje sam ja verovao da ću i dalje ostati jer sam 9,5 godina bio sudija u tom odeljenju. Međutim, eto, sve se desilo za nedelju dana da sam ja prestao da budem sudija zbog te odluke koju sam doneo da privremeno vratim pasoš Miroslavu Miškoviću i to da suspendujem samo jednu od onih odredbi koje sam doneo u prethodnom rešenju kada sam prihvatio jemstvo na 12 miliona evra. Ovo što čujem je jako žao i pogotovo što eto vidim i da je tu i uvažena koleginica Ljilja Mauković, koja je, vidi se, jedan iskusan, da kažem, zamjenik, čitav svoj radni profesionalni vek je provela u tom tužilaštvu i ja i nju poznajem kao izuzetno stručnog i profesionalnog zamjenika tužioca, kao i što su to koleginice Saović i Paunović. I mogu da konstatujem da mi ovo sve liči više ne na pojedinačni izolovani slučaj kao što sam ja bio tada u sudu i gdje nisam imao apsolutno bilo kakvu podršku, osim pojedinih koje ću pomenuti. Ovo mi liči na jednu tužilačku, kako bih rekao, funkcionalnu epidemiju. I to je nešto što je zahvatilo očigledno više javno tužilaštvo i što je potrebno ne na neki, nego pozitivno rešiti. Jer da je u mojoj situaciji onako kako se to dešavalo, ne Vladimira Vučinića, već tog sudije koju više nisam,
da je to tada bilo rešeno na jedan pravilan način i onako ako je trebalo, ja verujem da do ovoga danas ne bismo došli. Niste imali tada tu podršku. Bilo je istupa u javnosti. Kolege koje su govorile o vašem slučaju su vas podržavali. Ali ovo nismo ovakav stepen podrške, masovnost, srčanost nismo videli. Zašto? Pa, nažalost, hvala na toj konstataciji. Ja zaista sve prepoznajem i koliko sam čuo i od koleginica koje su se do sada izjasnili i na vašoj televiziji u jednoj od emisija. Koleginica Saović je bila, pa je rekla i te SMS podrške i tapšanje po ramenu, čak u liftu otvorena podrška pojedinih kolega, ali onda kad je bio moj predlog da popijemo kafu, neki od njih su mi govorili da su neuračunjivi ili da postoji nadzor u hodnicima i tako dalje i da ne bi sebe dovodili u neprijatnu situaciju. Ja ću i ovdje iskoristiti priliku da se zaista zahvalim onima koji su javno mi pružili podršku i govorili. To su svakako sudija Dragana Boljević, koja je bila i moja zastupnica tada u disciplinskom postupku i koja je inostranu i domaću inostranu javnost upoznala o tom problemu. Također sudija Miodrag Majić, koji se eto i danas javno oglašava i koliko vidim pruža podršku. Kasnije i sudija Aleksandar Trešnjev. Dakle, to je nedavno bili gosti također na vašoj televiziji u jednoj emisiji, odnosno na jednoj drugoj, ali nova ja mislim da je bila. Ali u svejedno, dakle, veoma je mali taj uzorak i svega odnosno nekoliko saopštenja društva sudija. Da. Znači, nikakav širi otvoreniji, da kažem, otvorenija neka podrška na terenu. I ono što je ključno ostalo otvoreno pitanje, to je ko je bio u pravu. Znači, nije apsolutno bilo moguće da jedan i drugi ostanu u pravosuđu. Ja sam nakon toga još 2 godine radio u pravosuđu u odnosu na one koji su me to na neki način direktno pritisnuli. Ajmo da se vratimo na vaš slučaj. Vi ste, koliko ste mi rekli, u istom trenutku kao i tužilac Stefanović došli u tužilaštvo. Jeste, birani smo na istoj sednici DVT-a i stupili na dužnost na svečanoj sednici, mislim, 3. decembra 2018. godine. I šta se desilo? Koja je ta situacija koja je dovela do toga da uđete, da kažem, u raspravu i u neku vrstu svađe sa njim? Pa, prvo je bila prethodna tužiteljka Nataša Krivokapić, onda je ona otišla i ja, mislim, nevezano, kolega je radio Stefanović isto, valjda u prvom stepenu, nisam se. I ja sam jednog momenta je tužilac Nataša Krivokapić me prebacila u maloletničko odeljenje, da kažem, iskreno onako, u ovom tužilaštvu je trend da tužioci sa malo više godina ili pred penzijom idu u to odeljenje. Odlično, mislim da sam dobro radila, da ne kažem za sebe, odlično, nego mi je odgovarao i kolektiv, redovno sam išla. Imala sam odličnu saradnju i sa sudijama, mislim da mogu da kažem, da ne bude hvala, da dobro sarađujem u tokom dežurstva i sa policijom i sa inspektorima. I onda se jedan nemili događaj desio, trajalo neki 2 meseca gde sam ja oštećena. Ja sam to upravi prijavila na vreme, rekla sam da ja ne želim ništa da to ide u javnost, rekla sam da preduzmu mere pod hitno, sve sam im predočila. Oni nisu reagovali, to se obelodanilo, to su znale sve kolege sa sprata. Da, vi u tom slučaju ne želite govoriti konkretno detalje slučaja, ali on jeste bio okidač za ono što ste kasnije iskusili. Ja sam tražila da, kako da kažemo, uslove za rad kao pre tog događaja, da ta koleginica više ne bude tu u kancelariji, ništa više. Međutim, oni su se na to oglušili 2, 3, 5 dana. Meni je to strašnu nervozu stvaralo i oni ništa nisu preduzimali. Navodno im treba ta koleginica za nešto, zašto im treba, to oni najbolje znaju. Ali mislite da su bili svesni da je ona prekršila, pa da je ušla i možemo da kažemo u sferu krivičnog dela? Ali da li mislite da su oni bili svesni? Događaj je bio nemili. Za ceo sprat, znači, dolazili su i mlađe kolege saradnici, pitali su šta se desilo, ja sam bila dosta uznevirana i ja sam rekla samo da to prođe i da ja o tome ne želim ništa ni da pričam ni da i takav je bio stav. Čak sam koleginicama govorila, moli vas, nemojte o tome. Iz uprave je rečeno da ne pričamo, prosto dešava se to i u drugim kolektivima, pa sad. Da, ali se i rešava. Zašto se ovde nije rešilo? Ja stvarno to ne znam. Došao je jedan kolega, sad opet ne želim da ga imenuje iz uprave, i rekao, pa smirite se, ona nam treba još 5 dana. Ja sam rekla, sklonite iz kancelarije. A zašto im trebalo? Objasnio zašto? Ne znam zašto. Ali možete da pretpostavite? Pa, verovatno, za neke njihove, ne znam. Ne znam, stvarno ne bih o tome.
I ja kad sam videla da oni uopšte ne postupaju po tome, ja sam otišla na pisarnicu apelacionog tužilaštva i predala molbu zajedno sa tom sačinjenom beleškom. Tačnije, tražili su da sačinjem belešku šta se to sve dogodilo. Ja sam i rekla šta se dogodilo i napisala. U belešci sam napisala da mi se u toku radnog vremena događa neprijatnost. Tu belešku i tu molbu da se koleginica udalji iz moje kancelarije predala sam u apelaciono tužilaštvo. Ni sutra dan se ništa nije događalo, ni prek sutra. Onda je valjda od tih priča ishodnika to došlo do tužioca Stefanovića. I kako je izgledao susret sa njim? Prvo su me zvali na razgovor članovi uprave, prvi zamenik i tih dvoje mladih ljudi iz uprave. Ja sam bila zapanjena tom količinom napada ka meni. Iskreno rečeno, u šali sam rekla, ostavite me ljudi na miru, pa nisam ja to radila, imam i muža i sina advokata. Rekao, sad ću ja ko u američkim filmovima vama lepo doći sa dva advokata. Ne, ti moraš da se izjasniš, šta ja da se izjašnjavam. Sutra dan me pozvala sekretarica tužioca i rekla Brankica Marić. Ja nisam uopšte ukapirala, imamo još jednu koleginicu Brankicu, vrlo savjesnu, vrlo revnosnu. Ona je rekla, ne, zove vas Brankica Marić iz koruptivnog odeljenja, ja radim u maloletničkom. I ja sam opet otišla na taj razgovor. Mogu da kažem, evo sa velikom težinom, otkad radim 38 godina staža, takvu neprijatnost i takvu torturu koju sam doživjela, da ne kažem, ne mogu da ponovim. Znači, pitala me šta sam to napisala u službenoj belešci, fokusirajući se na onaj deo gde ja kažem da je o svemu obavešten tužilac i fokusirajući se na onaj deo u službenoj belešci gde sam stvarno greškom napisala, ama ljudi, dajte mi lažnu novčanicu, a kao profesionalac sam trebala da kažem dajte mi obeleženu novčanicu. I na što mi je ona odgovorila da ja tvrdim da tužioci višeg javnog tužilaštva u Beogradu kod sebe drže falsifikovane novčanice i da će ona protiv mene podneti krivičnu prijavu. Ja sam usled svega toga 2-3 meseca bila jako uznemirena, počela sam da plačem, počela i tako je. Ona rekla, dobro, izađite iz kancelarije. Bilo mi je vrlo neprijatno tako uplakano u ovim godinama da izlazim iz kancelarije i baš sam naišla na tužioca. O tome sam opet obavestila apelacionog tužioca, obavestila sam DVT, ja samo savijem bukvalno tabak, primim prijemni pečat i izađem iz prostorija i DVT-a. Dobro, samo mi je važno da razumemo kakav je odnos tužioca Stefanovića bio prema vama. Razumeli smo za Brankicu Marić. Šta vam je on tačno rekao? Jeste u njemu imali podršku? Treći dan je bio, znači oni su to tri dana. Treći dan je tužilac pozvao članove uprave, ja ne želim sad nikog da imenujem, a imenovala sam juče na kolegijum, i tri zamenika. Sa vrata je počeo da viče, da se dere na mene. Kako se ja to ponašam prema višem javnom tužiocu, višeg javnog tužilaštva u Beogradu? I to dva puta. Ja sam bila zapanjena, onda mi je naredio da sednem. Ja sam sela. Šta imate da kažete u vezi ovog? Ja sam rekla da sve što imam da kažem, da sam napisala u službenoj belešci i da iza toga stojim. Onda je bukvalno počeo da me vređa. Ja sam odlučila da ništa ne odgovaram na to. Govorio me da ne znam šta je krivično delo, da ne znam šta je krivični postupak, protiv koga ja to pišem, o kakvim parama je reč, šta će meni pare, koliko to meni para treba. Pošto sam po savetu sina stavila svoj mobilni telefon u tu kesu, on je počeo da viče kako će podneti krivičnu prijavu protiv mog sina, a protiv mene disciplinsku prijavu, i da tako, kako sad ćuti, mogu da napustim kancelariju. Ja sam krenula da napustim, pitala mogu li da napustim vaš kabinet, on je rekao, sedite! Znači, to nije bilo, to je bilo vika i galama. Ja sam ponovo sela i ćutala, ponovo je počeo da spominje neka imena, sad ne želim da ih pominju, i dalje sam ćutala, onda je rekao sekretarici da upiše u zapisnik da ja ništa ne odgovaram na pitanje, pri čemu sam ja rekla ja sam odgovorila na sva pitanja. I onda mi je rekao, imate vi pravo da ćutite, kolega će razumeti šta to znači. Znači, kao da sam ja okrivljena, pa imam pravo da ćutim. Kako vama izgleda kad ovo čujete? Zaista je frapantno. Moram da kažem da čini mi se da uopšte u ovom državnom uređenju postoji taj trend da
ljudi koji su na javnim funkcijama ne shvataju da su na javnoj funkciji u interesu drugih i u interesu građana i da trebaju organizaciju, dakle da njihova obaveza rada i uopšte i ophođenja da treba da bude takva, da se stvori jedna pozitivna klima, a ne mogu ovako ljudi ako se nalaze u ovakvim odnosima koji apsolutno nisu ničim, da kažem, propisani, nego suprotno tome, da ne mogu da se ponašaju kao u nekoj privatnoj firmi. Pa čak ni u privatnoj firmi ne možete kao direktor ili vlasnik te firme da se ponašate po svom nahođenju, morate osluškivati neke zakonomernosti ili tržišta, ili potrošača, ili građana. Znači, apsolutno i to premeštanje, dakle, ovlašćenje koje apsolutno postoji, ali da vi ne vodite računa o postupku, dakle, da li je to procesna faza hapšenja, pritvaranja ljudi, zadržavanja ili kako god to terminološki vi budete označili, da li je adekvatno menjati u tom trenutku čoveka koji je do tada preduzimao neke radnje? To tako sam ja na neki način smenjen, da kažem, iz predmeta Mišković. I nikad više niste bili sudija, a pokušavali ste. Da, ja sam još 2 godine bio dok je trajao taj disciplinski postupak i da ne ostanem nedorečen zbog toga što sam se upravo kao koleginica i koleginice, da kažem, iz tužilaštva obratio medijima tražići zaštitu. Znači, vi kad nemate drugu mogućnost da se zaštitite, a nakon ovakve komunikacije očigledno da nemate ni pravno sredstvo, vi apsolutno jedino možete da potražite spas u medijima, odnosno javnosti, da se tu zatraži neki zdrav razum i zaštita. A protiv mene upravo zbog toga proveden postupak, jer nije bilo te, rekao sam, neke šire akcije, niti protesta nekog, niti je bilo neke zaštite te vrste, već više individualne. Tako da se obratio medijima i onda su našli odredbu u članu 90 zakona o sudijama. Nikada ne zaboraviti ovaj stav 1, alineja 13, ni manje ni više, mada je to moj srećan broj privatno. I disciplinski su predsjednik suda je upravo tražio moje razrešenje od sudijske funkcije. Ni manje ni više nego da ne budem više sudija, to što sam bio 20 i nešto godina. Ja se nadam da do takvog epiloga neće doći u ovoj situaciji, mada i u zakonu, da kažem, u javnom tužilaštvu postoje neke odredbe za disciplinske prekršaje. Srećom ne za ovakav disciplinski prekršaj, jer sam pogledao pre dolaska u vašu emisiju. Pri kraju smo emisije, volio bih još jedno pitanje, a možda i vrlo važno da ne propustimo da vam postavim. Ajmo, eto vama. Kada čujete predsjednika Srbije da kaže da je ovo što se dešava sada, u stvari ima političku pozadinu sa tužiocem Stefanovićem. Kako to poruku šalje? Kako to boji naše društvo atmosferski? Kako to razumeju oni koji će možda sutra da sednu u te tužiločke stolice ili da razrešavaju ove slučajeve koji će verovatno dobiti svoj neki epilog? Pa ja bih možda razumeo takvu poruku da su sa druge strane političari, da su neki funkcioneri, opozicionari ili ne znam ko u odnosu na aktualnu vlast. Ali kad čujemo od koleginice Mauković i drugih koleginica, da kažem trenutno koleginica, takva je situacija, mada prema damama bi trebali sasvim drugačije da se ophodimo, ne samo profesionalno, onda zaista ne mogu da prihvatim takav argument. Jer pre svega i po zakonu o javnom tužilaštvu, isto kao što je zakon o sudijama, znači ni tužioci ni sudije ne mogu biti čak ni članovi političkih stranaka. Tako da ja ne znam kakva politička pozadina onda može da stoji. Evo vas da pitam, 4 žene, i to ajmo da to napomenemo, da 4 tužiteljke, 4 žene su istupile i da to nije dovoljno da se razume da neki problem postoji. Jel da ste to tako razumeli? Kako ste vi razumeli predsjednikovu izjavu? Prvo da vam kažem, nisam se nešto osvrtala na to. Ja gledam na... Ja ne da mislim, nego sam sigurna da su sve moje koleginice odlično radile posao. To su takvi profesionalci, to se toliko puno radi, pogotovo u tom odeljenju za korupciju. A kako predsjednik, da kažem, meša se u sferu pravosuđa, ne razumem to, ne znam. Mene lično što se tiče tužilac Stefanović, organizacione sposobnosti u tom smislu nema što, da li je to sad ciljano što njih prebacuje, a da kažem da je zbog ovoga mene na kolegijumu na kojem nisam prisustvovala zbog bolovanja 23. decembra valjda vratio prvostepeno krivično odeljenje, a onda me neki dan na kolegijumu zajedno sa koleginicama ponovo vratio u maloletničko. Pri čemu je i to govorio na tom kolegiju, vratit ću vas u prvostepeno. Kao da je to kazneničko odeljenje. Ja se ne bojim posla, koji god posao da šta sad, gde me stavi tužilac. Ali je to trebao raditi na osnovu godišnjeg rasporeda. Kako to sad krajem decembra on odlučuje da mene iz maloletničkog, da kažem, uslovnog, da idu starije kolege,
vraća u teže odeljenje, što to znači da sam ja uznapredovala u 63. godine ili me sad vraća i sam nešto pogrešila za ova 44 dana. Znate, ja ne kažem ni mesec i po dana. Znate, vi prelazite ponovo maloletnike sad ponovo. I to u spretnju, da. Ja se izvinjam, to je to svojatanje javne funkcije. Oprostite, spomenuli ste četvrtu koleginicu, ja nisam znao o kome se radi. U emisiju Utisak nedelje se javila još jedna tužiteljka. Zorana Čučić. Zorana Čučić koja je spomenula mene i da joj se zahvalim. Da, zato kažem četiri žene. Hvala vam puno. Izvinite da ne ostanem nepravedan. Dakle, sve ovo što smo rekli, pošto ja spominjao tri, ja nisam znao za koleginicu, za Zoranu Čučić, eto sve ovo se odnosi na nju. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam puno što o ovome govorite javno. Hvala vam. I bez zadrške. Hvala vam. Ostanite sa nama i posle kratke pauze sa novinarom Nina Vukom Cvijićem pričam o novim detaljima iz slučaja Darka Šarića, pričamo i o podeli Džajić-Vidić. Naš reporter Mladen Savatović je bio u Ubu i proverio dalekosežne posledice podela u srpskom fudbalu. Moskva je zatražila zvanične informacije od Beograda o srpskom oružju u Ukrajini i sa kim iz srpskih institucija su se čuli pripadnici grupe Darka Šarića. Ovo su neke od tema za razgovor sa mojim gostom, novinarom Vukom Cvijićem. Dobroveče. Hvala puno što si moj gost. Krećemo prvo do ovog oružja, posebno zato što se večeras oglasila Marija Zaharova rekavši da će zvanično da zatraži od Srbije informacije u vezi sa ovim navodima. Dosta si radio o toj temi. Šta je ono što možeš sada onako da nam kažeš? Dobro, to je sad dignuto na jedan drugi nivo i to je ta politička međunarodna dimenzija. Jer bilo je i ranije primjera da je izvoženo oružje za Ukrajinu. Ono što nas treba ovdje da brine, osim te političke dimenzije, to su ti međunarodni odnosi, da je to... Postoji velika sumnja da je u pitanju, nažalost, korupcija. Jer ranije, kad su izvožene mine iz Krušika, što smo pisali u martu prošle godine u Ninu, vidjeli smo razliku u ceni koja je dramatična u odnosu na ono što je plaćeno u Krušiku i što je na kraju plaćeno u Ukrajini. I tu su zaradu, taj kajmak su uzeli međunarodni trgovci. Zapravo u tu trgovinu je bio tada uključen član glavnog odbora SNS-a Milorad Pušica. Vidimo da se sada u ovom izuzu ovih raketa grada opet pojavljuje jedno omiljeno lice SNS-a koje je bilo i omiljeno lice međunarodnim poternicama, Slobodan Tešić, koji inače imao najveći obim poslova sa Krušikom, što je otkrio i uzbunjivač Aleksandar Obradović pre svih i ukazao na taj koruptivni deo. I čim imamo te posrednike, toliko posrednika, vidimo da se skrivaju tragovi novca. Ono što je bitno i što treba da se zna, posrednik može da ima, sem ako nije državni jugoimport, može da uzme 5% provizije, do 5% ili manje, ali ne više. A ovdje mi govorimo o duplim zaradama, troduplom uvećavanju cena, što bi moralo da se plati državnoj fabrici Krušik u ovom slučaju. To se ne radi, da. To se ne radi. A kako onda komentarišeš i demanti i Krušika i ministra odbrane? Krušik kaže mi to ne radimo, ministar odbrane kaže mi to ne radimo, iako se to radi, to su neka tamo treća, četvrta lica, međunarodna trgovina. Pa, to je kao Vučićevo pa šta za gim. To su ti odgovori koji nemaju veze sa činjenicama. Država, izvoznik je dužna da prati gde završava oružje. Znači, Srbija, kad se izvozi oružje iz Srbije, dužna je po međunarodnim obavezama da prati gde završava oružje. Ako se pokaže bilo kakva sumnja, onda treba da reaguje. Pa zato u ostalom postoji propis i kod nas da moraju da daju 4 ministarstva dozvolu i BIA. Ali se to ne poštuje. Vidimo na slučaju Krušika,
i već se dešavalo da je izbio međunarodni skandal upravo zbog Tešića, Slobodana Tešića, kada je izuženo oružje Jermeni preko Maršalskih ostrova. Znači, opet sumnja na korupciju, poreski raj, izvozi se oružje u Jermeniju koja je u ratu sa Azerbejdžanom. Azerbejdžan koji je davao kredite Srbiji i mi smo morali da vratimo deo prevremeno tih kredita. Dakle, nije to samo međunarodna trgovina? Nije to, tu ima više dimenzija. Da. Volila bih da prokomentarišemo i tu novi tekst Darko Šarić i komunikacija, pominju se predstavnici institucija, pravosudnih institucija. Dakle, BIA, da. I BIA, da. Da. Ali ne samo oni. Iza nadimaka Oskar, koji je neko ko odlučuje o svemu i kome ovi drugi dolaze na odobrenje. Tu je Edo koji je povezan s policijom i Dolar koji je očito blizak Oskaru. To su vrhovi i države i Srpske napredne stranke. S druge strane imamo ljude koje ovi spominju skoro po imenima, neki po imenima kao Marko Parezanović iz BIA, i, nažalost, predsjednik apelacijenog suda, Duško Milenković, da su se viđali sa nekim ljudima. To Šarićev brat izveštava preko Skaja, Duško Šarić izveštava brata koji je u zatvoru i mi nemamo ni dan danas objašnjenje kako je Šarić imao u najbezbednijem srpskom zatvoru Tu mogućnost, malte ne, imao kontrolu leta, takvu opremu. I mi ćemo imati sada to u jednoj optužnici, novoj optužnici, kako si objavio, koja će biti javna. Ta je već optužnica na snazi. Javna, da. I kako je sada moguće da, odnosno, ajde da preformulišeš, da li očekuješ da će policija postupiti kako bi trebalo da ispita optužene, osumnjičene, na koji način oni su komunicirali, s kim su komunicirali, ko su ti nadimci, da čujemo nešto više u vezi sa tim? Pa bilo bi logično da ih pitaju, pošto su identifikovani ti ljudi, nije teško zaključiti ko su ti ljudi sa kojima pripadnici Šarićeve grupe kontaktiraju, razgovaraju i dogovaraju se, da ih pitaju šta ste radili ako ništa drugo. Međutim, imamo ovde, nažalost, veliki uticaj politike i na pravosuđe i na policiju. Imamo bezbroj primera kako se utiče da se ne saslušavaju ljudi koji, evo, imamo i druge predmete, ne samo ovaj, pa predmet za Dijanu Hrkalović, gde ima izvedena je komunikacija između glavnog koordinatora žandarmerije i Belivuka. Gdje se oni dogovaraju o raznim stvarima i kako Belivuk da izbjegne neke krivične progone i tako dalje. I niko nije pozvao tog Nenada Vučkovića i žandarmerije da ga pita, pa šta si ti to pričao sa njim. Ali ja verujem da će Srbija biti normalna zemlja. Pre svega nekad samo pozovu Vučkovića, Parezanovića iz BIA, nego kad pozovu Oskara, Edu i Dolara. Kad njih pozovu, onda će vam biti normalna zemlja. Samo kratko, vrlo kratko, ali bukvalno 20 sekundi, ja ne bih voljela da to ne pitam, Jovanjica i 600 kg kanabisa, ukidanje odluke apelacijonog suda, saslušavanje inspektora Milenkovića. Da, pa izgleda da su oni izbjegavali da saslušaju inspektora Milenkovića, kao i drugim važnim predmetima, da jedan od bitnih dokaza izbace sa suđenja. To za sada vidimo da ne uspeva. Znači, dobra vest. Ovo je dobra vest. Pa, da, za tužilaštvo koje želi nešto da dokaže i pre svega za ljude koji su vodili istragu, kao inspektor Milenković. On je doživeo linč i ono što je najgore što su se političari, pa počevši od samog predsjednika, uključili odbranu Predraga Koluvije, što ja nisam čak ni u zemljama Južne Amerike primetio da se na tako otvoren način brane ljudi koji su optuženi za narkotrafiking. Hvala puno, Vuče, što si bio moj gost. Hvala.
Jedna tema koja duboko deli srpsku javnost, makar ona njen fudbalski deo, izbori u Fudbalskom savezu Srbije, slogan Više od igre, odlično opisuje izbor za predsednika te organizacije. Nije to samo stvar sporta i zabave za milione, fudbal je i biznis, reputacija i moć i za to se mora boriti. S jedne strane je struja Nemanje Vidića, sa druge Dragana Džajića. Podela među onima koji ih podržavaju je tolika da se čini kao da je reč o kandidatima za predsednika države. Gledamo prilog Mladena Savatovića. Dve godine Fudbalski savez Srbije je bez predsednika. Zbog toga su u jednom momentu čak pretile i sankcije od strane Evropske i Svetske kuće fudbala. Ali uskoro dolazi novi. Biće to jedna od legendi Crvene zvezde. Znaju poznavaoci najvažnije sporedne stvari, obojica su asovi u različitim epohama. Međutim, za jedna je presudna promjena zastarelog sistema kojim decenijama rukovode isti ljudi. Prvi put posle dugo, dugo vremena pojavio se jedan mlad čovjek, izuzetno ugledan, nezavistan, obrazovan, sa sjajnom fudbalskom karijerom i sa velikom reputacijom na svjetskom nivou koji se zove Nemanja Vidić. Drugi u prvi plan stavljaju godine i iskustvo koje sa njima dolazi. Stoga uzimam za pravo da kažem da je Dragan Džajić idealno rješenje za preuzimanje mesta predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Istovremeno želim da Nemanja Vidić, koji je ozbiljna ličnost i za koga vreme radi, cjelokupno svoje znanje prvo prenese na terenu, a tek potom preuzme upravljanje iz fotelje. Koga podržava podelio je javno i fudbaler Nemanja Matić, iako neizmjerno poštuje Džaju, koji je kao i on iz UBA, sumnja da je nateran ili ucenjen da se u osmoj deceniji lati teškog posla, pa podršku pruža njegovom znatno mlađem protivkandidatu. Svi mi Ubljani strahujemo za Džajino zdravlje i nadamo se da će pregurati i ovo ponižavanje od strane kluba kome je sve dao. Dragane, nemoj nikad da zaboraviš da su tvoji zemljaci uvek uz tebe i da te jedinstvo očekuje na tvom stadionu već u subotu. Samo dan pošto je ovo objavio, umjesto Džaje stigla mu je poruka ispisana crnim sprejom. Na stadionu Dragan Džajić, to jest na jednom od njegovih ulaza, pojavili su se grafiti koji poručuju Vidiću marš sa UBA, Matiću sram te bilo, Džaja je legenda. Kao da autori tih grafita nisu svesni da zidovi na kojima su iskazali bes nose naziv po legendarnom Džaji upravo na inicijativu Matića, te da je ceo objekat najvećim delom renoviran zbog njega. Poruke sa zida su uklonjene, a u FK Jedinstvo kažu ne žele da se javno oglašavaju, poručuju vole Džaju, ali dele Matićev stav. Ako vandali nisu obavešteni šta je Matić uradio za klub i samog Džajića, onda verovatno ne znaju ni koliko je učinio za UB i iz kog je potekao. A ukoliko su imali tu informaciju, još gore. Tu su svakako Ubljani da ih prosvetle. Znate li za fudbalera Nemanju Matića? Ko njega ne znam. Je li cenjen ovde? Kako nije. Izuzetno. Zbog čega? Zbog svega, pomaže i klubovima, pomaže svima. I vrelo tamo plaća ove dugove u prodavnici koje zaduži, sve živo. Zašto ga Ubljani vole? Valjda što je Ubljanin, što je dobar fudbaler i dobar čovek iz dobre porodice. Mislim, meni je sve okej, sve najbolje. Pa ja njega znam dobro i komšije smo. Ima i svoju ulicu, ali tako? Pa da pričam sad o Nemanju Matiću kad sam, znam kad je odrastao. Izuzetan, dobar čovjek i nije se uopšte podigao. Osim što je uložio u UB kroz sport i turizam, približio ga je svetu, najviše Portugalu. Njegovim zalaganjem na samo 300 metara od Džajinog stadiona, još jedan teren poneo je ime velikana, njegovog bivšeg trenera Jose Mourinho, koji se, kažu, upućen i oduševio kada je čuo kako mu je ukazana čast, te je najavio posjet u Kolubarskom okrugu. Pitaju se zato Matićevi sugrađani čemu ovakvi napadi. Novinar sport kluba Branko Spasojević na to gleda kao na očigledno režirani incident. I njemu jedna od poruka da onaj sistem vrednosti koji on zagovara i u liku, Nemanje Vidića i podršci njegovoj kandidaturi u ovom trenutku nije dobrodošao. Saglasan je i urednik sportske rubrike Lista danas, Vlada Živanović. Po njemu ovo je pokazna vežba za svakoga ko bi pokušao da čak i na nekim sljedećim izborima uđe u trku bez odobrenja centra moći. To je jedan vrlo primitivan način izražavanja, da kažem, agresije i pretnja tim ljudima da su bukvalno spremni na sve, da idu na to da ih najprimitivnije vređaju na ulici, da ih ogole do kraja. Jel vi Nemanju Vidiću nemate šta da zamerite, on bio čovjek kapitan Manchester Uniteda, nema nikakve mutne radnje, kao i Matić, nema nikakve mutne radnje, nema nikakve dilove ni sa kim. A akcenat je upravo na dilovima.
Unosan je to biznis, svestan je svako ko je bar malo upućen u fudbal. Tu su reklame, sponzori, a i sami igrači imaju vrednost na tržištu. Velika borba za tu poziciju je zato što je Fudbalski savez Srbije jedna od, da kažem, najstabilnijih preduzeća fudbalskih u Srbiji. Fudbalski savez Srbije ima bolji budžet trenutno nego i Crvena zvezda i Partizan. Ja ću vam samo generalno reći da vi od transfera jednog fudbalera možete da uzmete 2, 3, 5 miliona evra i da shvatite koliko vi u nekoj privatnoj firmi treba da radite neki drugi posao da biste došli do tolikog obrta novca. Vidić i zapravo posle dugo godina im je poremetio taj komfor koji imaju već više decenija. Dakle, komfor u kome nema neke velike odgovornosti, a privilegije su jako velike. Komfor i privilegije obezbeđivala je politika, kao u mnogim drugim sferama života. Samo taj politički upliv nikada nije bio ogoljen kao sada, smatraju sagovornici N1. Podsećaju da se pre kandidature Vidića i Džajića kao kandidat nametnuo Nenad Bjeković, koji je od odlaska privrednika Slaviše Kokeze sa čela Fudbalskog saveza, a nakon hapšenja kriminalne grupe Veljka Belivuka, bio vršilac dužnosti predsednika. Međutim, sednica na kojoj je trebalo da se usvoji njegova kandidatura nije održana. Potom se kao potencijalni prvi čovek FSS-a ukazao bivši ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. A kada je bilo izvesno da će se Nemanja Vidić kandidovati, u određenim krugovima je sazrelo mišljenje, odnosno uverenje da samo adekvatno, odnosno jako fudbalsko ime može da izađe na crtu Nemanji Vidiću, a to je definitivno Dragan Džajić. Napominje Spasojević, ako Vidić i odnese pobedu, čeka ga teška borba sa sistemom. Koji je, nažalost, prečisti, odnosno oterao mnoge dobre ljude, ljude sa zdravim idejama, ishvari određen broj ljudi, jer, nažalost, ko nije igrao po tim pravilima nije mogao da opstane na površini, nije mogao da ispliva. A ko će svoju viziju da nametne od dvojice velikih imena i da li će nešto da se promeni, saznaćemo za nešto više od 10 dana, tačnije 14. marta, za kada je zakazana izborna skupština u Staroj Pazovi. Mladen Savatović, N1, Beograd. Vraćamo se priči sa početka emisije. Današnji protest podrške smenjenim tužiteljkama ispred vlade privukao je najviše pažnje čitaocima portala N1. Stefane, šta kažu komentari? Ivana, da, ovo je bila definitivno jedna od vesti koje se danas najviše čitala. U komentarima vidimo da ljudi pružaju podršku u skupu koji se danas održao, ali istovremeno skreću pažnju na starosnu strukturu učesnika protesta, kao i na vreme u kome je protest održan. To je bio neki od glavnih zamerki. Kaže, izvinjavam se poštenim, časnim, moralnim i patriotski orijentisanim tužiocima. Nisam uspeo da dođem na skup i da na taj način dam podršku. Zaboravio sam, baveći se poslom, potpuno sam smetno suma. Ima dosta ovakvih komentara u kojima se zapravo ističe vreme u koje je protest održan u 3 popodne, da ljudi nisu mogli da dođu. Evo vidimo ovde, imam 51 godinu i najmlađi sam bio na protestu. Stidite se, tastature ratnici, to je nov pojam. Sva hrabrost vam je u kukanju i kmečenju na internetu, na svim mogućim temama. Kada treba nešto uraditi, nema vas nigde. Vi ste Vučićevo bogatstvo, nije ni čudo što vlada 10 godina sramno. Onda dole, dakle, možda da se skup organizuo za 17 ili 18 sati. I kaže, kao ja, kao i na Vučićevim skupovima, prosečna dob je 65 godina, a ovih na kojima svet ostaje, nigde nema. Hajde što žive kod roditelja i dalje, nego im se i roditelji za ovo bore tužno. Ja moram samo da reagujem na ovo. Znači, jako je zanimljiva i iritantna ta tendencija starijih ljudi da sve neuspehe projektuju na mlađe. Znači, evo, da kažemo, gospodo... Nemoj da se ljutiš. Neću da se ljutim, ali... Ali hoću. Kao, imali ste 5. oktober, 6. nikad nije svanuo. Ne bismo imali te probleme danas da se ono starija generacija izborila, pustite vi mlade, neka naše vreme reka, tek dolazi nam, tako dalje. Tim na kojima svet ostaje, ko je kriv što nam je javašluk u državi i tako dalje, moram ja moju priču. Ipak sam ja predstavnik mlađe populacije, da li su vam deca kriva? Drugo, što su ti tužioci do sada ćutali i ovakvih komentara ima, ovo se sigurno ne dešava od juče, ćutali smo kada su jednu po jednu fabriku uništavali, ćutali smo za sve, zaigrala mečka na svačijim vratima. Ali dakle, ja, Stefane, moram sad da te zamolim da završimo u lepom tonu. Daj nam neku pesmu, to smo se danas dogovarali. Pa dobro, što jesmo se dogovarali za pesmu, ovo je sad bio ozbiljno. Jesi gledala pesmu za Euroviziju? Nisam, ali ajde, nisam. Kako onda da pričamo? Nisam, ali nisi ni ti.
sve sam pare potrošio glasajući za pesme. Šalim se, naravno, nisam gledao, ali video sam po Twitteru razne neke te pesme, klipove, mislim, no, da ne komentarišem. Dobro, vidimo da. Da, ali evo nekih mimova, kaže, prošlogodišnja pesma za Euroviziju kakva je bila, evo ovogodišnja kakva je. Još jedan kaže, dođe period Eurovizije, Tijena Dapčević pomaže Bog, ali ono što je važno jeste da se ukazala i Konstrakta u prvom polufinalu. Negde u ovo vreme, pri godinu dana, šira javnost je konačno upoznala Konstraktu. Bio je potreban samo jedan nastup kako bi javnost potpuno odlepila za njom, nakon čega je usledilo i republičko takmičenje u tumačenju stihova iz triptiha. Godinu dana kasnije, iz radionice Zemlje gruva, stiže nam novi Konstraktin proizvod. Pesma Evo obećavam govori o nekim od najprisutnijih psihičkih stanja današnjice, a to su anksioznost i depresija. I šta ćemo sad? Logično, gledamo insert i spot. Veselo, Stefane, hvala ti puno. Hvala na, tebi. Na ovoj pesmi. Bio je ovo još jedan News Night. Ostanite uz televiziju N1. Sledi dnevnik sa Tanjom Veselinovićem.